Da. Da mi dala reč? Yes. Dame i gospodo narodni poslanici, ja imam nekoliko pitanja predsedniku vlade Ani Brnabić i ministru unutrašnjih poslova Nebojši Stefanoviću. Ova vlada stupanjem na dužnost gotovo da se zaklela da će voditi upornu borbu protiv kriminala, protiv korupcije, a nije u stanju da savlada ni korupciju u sopstvenim redovima, u strukturama vlasti, tamo gde bi zapravo sve trebalo najbolje da funkcioniše, korupcija na nekim mestima ovladala da zapravo vlast više i ne postoji. Najnoviji slučaj za koji sam saznao, pouzdano saznao iz proverenih izvora, je kriminalna afera potpredsednika vlade Rasima Ljajića. Rasim Ljajić je vođa jednog od narkokartela na području Srbije. Šta je bilo? Šta hoćeš ti? Poslaniću, molim vas, postavljajte pitanje. Dobacuje mi nešto, ne usuđuje se da ponovi. Dobro, to je pravo, pravo poslanika, samo vi. Jel mu pravo da se ne usuđi? Dobro. Rasim Ljajić je glavni vođa jednog od najjačih kartela. Policija ima sva operativna saznanja, sve ima dokumentovano i niko ništa ne preduzima. Zato što je potpredsednik vlade. Zašto? Zašto policija ne preduzima? Zato što je on predsednik jedne od sadaka partije u Narodnoj skupštini. Partije koja nije sama u stanju da prođe cenzus. Šta hoćete vas dvojice? Šta je bre? Mogu, govorim molim istinu. Molim poslanike da... Kazni bre Majo. Javite se posle za reč. Molim poslanike šta da... Šta su sadaka omoguće... partije? Partije koje ne mogu same da prođu cenzus. Pokazat će tebi zločinac. E, dobro, vidjet ćeš. Vidjet ćeš. Molim pauza od 5 minuta. Da ti dođem tam. Šta hoćeš? Poslanike obe, ali i obe poslaničke grupe da prestanu da dobacuju jedni drugima. Ovde se čula sam i ko je prvi put. Znači, molim vas, ovde se svašta čuje za vreme postavljanja pitanja, niko još nije reagovao kao vi. Niko još nije reagovao, svašta se dešava, svašta se govori i postavlja pitanje o Aleksandru Vučiću, niko ovako nije reagovao. Ako možete da saslušate, možete, ako ne možete, ne možete. Ali molim obe poslaničke grupe samo da ne komunicirate međusobno, da se dogovorimo tako, a pravo je da se postavlja pitanje, a da li je istina, nije istina, vidjet ćemo polako. Imate pravo da nastavite, samo pokušavam da napravim nekakav red u sali i da se dogovorimo, jer idu pitanja i dopune dnevnog reda koje ne prijaju mnogima u ovoj sali, pa niko ne reaguje na ovaj način baš. Hoćete da nastavite ili odustajete? Javite se ponovo da pokušamo. Ne čujem šta meni sada dobacujete. Javite se, molim vas. Nemam vas, imam Anu Stevanović. Da. Samo jedno, molim vas. Šta su to sadaka partije? To su partije koje nisu u stanju same da osvoje cenzus na izborima, a onda se prikopčaju za neku veliku partiju da bi se dočepali nekoliko poslaničkih mandata. Takve partije zapravo onemogućavaju normalan rad Narodne skupštine.
jer one onda formiraju posebne poslaničke grupe, prebukira se broj poslaničkih grupa i onemogućene su u normalnom radu partije koje su u stanju da osvoje cenzus. Naravno, ovo je druga stvar poslovnika iz koga treba izbaciti mogućnost da bilo koja partija koja nije samostalno nastupila na izborima formira samostalnu poslaničku grupu. Dakle, kako su išle na izborima, tako i poslaničke grupe da se formiraju. O Rasimu Ljajiću ima i mnogo drugih podataka. Mi smo ovde više puta otvarali problem lažnih diploma Tomislava Nikolića, a ja sam pouzdano saznao da i Rasim Ljajić ima lažnu diplomu. On je studirao u Sarajevu, došao do četvrte godine i onda je počeo rat i iznenada se pojavi sa gotovom diplomom. Gospodine Mičunoviću, reč je o medicinskom fakultetu koji traje skoro 6 godina. Znači, 2,5 godine začas mu je neko položio sve ispite i pojavio se s diplomom. Lažni lekar. I da ne govorim samo o Rasimu Ljajiću, da naša braća muslimani ne bi smatrali da ja imam nešto protiv njih, nikad nisam imao i nemam, moram da pomenem da je on posle dužeg perioda neprijateljstva opet u političkom savezu sa Sulejmanom Ugljaninom. Očekujem hitan odgovor od predsednika vlade Ane Brnabić i od ministra inostranih poslova Nebojše Stefanovića. Nisam završio. Jeste, jeste, 2,5 i 2,5. Pa još jednu stvar samo da kažem. Ne, isteklo je vreme. Ovo je još važnije. Verujem, ali isteklo vreme. Pa kako piše 2 minuta i 44 sekunde? Jeste i 2,5 pre prekida. Stvarno. Pa oni su mi oteli vreme. Nisu. Sigurna sam u to, a dovoljno je to što ste pitali, dobit ćete verovatno odgovor, o tome ne odlučam ja.